Šta mislite o događajima u Vašingtonu? Predsednik ima punu podršku. To je moje mišljenje. Podržavam ga u svakom pogledu. Ne mislim ništa, ne znam ni šta se događa. Pa mislim da se kreće u pravom smeru. Mislim da imamo šanse neke da pomerimo stvari. Mada to je na dugom štapu, ali činjenica je takva. To je politika. Kako oni odluče, tako je. Šta mislim? Će da pobedimo. Vučić će da pobedi. Mi smo jaki.